Moje ime je Mišel Roman. Ja sam diplomirani hidrolog i pa ja sad već 4,5 godine se bavim sa ovim problematikom loše kvalitet voda u Paličkom i u Rudaškom jezeru. I danas smo se ovdje sreli da vama malo objasnim ili ispričam šta se u zadnjim 4,5 godina sve desilo, šta se sve se desilo ovdje. Ja sam došao 2011. godine, ja sam došao ovdje kao savjetnik za sanaciju Paličko jezero i to je neki neki zajednički projekat od Njemačke vlade i Srpska vlada koji su mene ovdje poslali da ja prenesem naš iskustvo u Njemačkoj sa ovakvim problemima koji i vi imate ovdje sa Paličkom jezerom. I to da, i sad moram još spominjati da sam ja došao preko ovaj njemački GIZ, to je njemačka organizacija za međunarodnu saradnju, na njemačkom mi kažemo Deutsche Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit, i oni imaju neki poseban program, to se zove CIM, i preko ovog posebnog programa su mene kao njemački stručnjak pošalili ovdje da ja budem ovdje u Subotici taj savjetnik za sanaciju Paličko jezero. Kad sam ja ovdje stigao, mislim, prvi zadatak meni bilo da uopšte shvatam šta je problem, šta su uzroci problema i šta se ovdje radi i ko radi šta. Ja mislim da je meni bilo otprilike pola godina potrebno da upoznajem se sa situacijom, da upoznajem se sa važnim ljudima, sa domaćim stručnjacima, da skupljam podaci i koje situacije s kojim situacijom sam se suočio kad sam ovdje počeo. Mislim, dobro, rekao sam već, malo mene bilo vremena potrebno da se ovdje snalazim, da upoznajem se sa ljudima i tako dalje, ali relativno brzo sam shvatao da sve priče i sve strategije i sve mišljenje su ovdje bili fokusirani na mulj. Uglavnom, 90% ljudi u ovom gradu su mi pitali kad sam se ja predstavio kao savjetnik za sanaciju Paličkog jezera, a hoćete sad izvaditi taj mulj iz jezera Palić? Mene je to bilo malo čudno, jer u Njemačkoj imamo taj iskustvo, sve što radiš unutra jezera, unutra tom sistemu, to je samo bavljenje sa simptomima, ali ne rešiš uzrok problema. A onda meni, kad sam onda saznao da ste vi ovdje u Subotici ovaj projekat vađenje mulj već jednom radili u 70. godini, onda je meni bilo skroz čudno. Mislim, u 70. godine jezero Palić je skroz bilo isušen i za velike pare i napore su onda sklonili sediment iz korito jezera. A meni su ovi stari stručnjaci koji su bili uključeni u tu projekat tada rekli da 50 miliona maraka su bili potrošeni na tome. I mislim, u 70. godine to je bilo stanje tehnika. I u Njemačkoj mi smo pokušavali da na ovakav način rješavamo ovakve probleme. Ali onda smo kasnije, u 80. delimično još u 90. godine, došli do zaključak da to ne rješava problem. I da je to jako skup. I da vađenje sediment ili mulj ponekad uopšte nema efekat. Ali u svakom slučaju jako je skup. Ali izgledao je da ovaj proces razmišljanja posle projekta, zašto to nije dao ovaj očekivane rezultate, da se to ovdje nije desilo. I strategija političara tada kad sam ja ovdje počeo je bilo samo, ajde, sad 40 godina kasnije smo,
ajde probamo ponovo to što u 70. nije bilo uspešno. Možda će danas biti uspešno. I velike pare su bili opet angažovane da napravi ovaj projekat i tako dalje za izmuljavanje i predračune i tako dalje. I ja sam njima onda uvek rekao, nikad nisam to direktno kritikovao, nego uvek sam rekao to je za simptome, ali uzroke probleme, za to trebamo i razvijati ozbiljnu strategiju. I simptome, i to je relativno brzo shvatljivo, to je ne uzrok problema, to je otpadna voda koja se i dalje uliva u Paličko jezero. Prečistač grada Subotica ili moderni evropski prečistač grada Subotica, to je izgrađeno 2008. i 2009. godine i maj 2009. godine taj prečistač je pušten u rad. I to je stvarno već i tada dao vidljive rezultate, ali nije to bilo dovoljno jer imate za primjer naselje Palić, direktno na obali jezera Palić ima otprilike 7.500 stanovnika, a samo delimično je tamo izgrađen kanalizaciona mreža i imate kanale, cevove, septičke jame i tako dalje. I sva otpadna voda iz tog naselja završava ili direktno u jezero Palić bez ikakvih tretman ili ide u jezero Ludaš. I taj deo naselja Palić za koje je izgrađen kanalizaciona mreža, to uopšte nije priključen na prečistač, jer fali otprilike 4 km ceva da se ta otpadna voda pumpa na prečistač, nego danas i dan danas je stanje tako da ta mreža samo skuplja otpadna voda i onda bez ikakvih tretman pušta u kanal Palić-Ludaš i ide u Ludaš. A onda, dalje, još jedan od najvećih zagađivača jezera, kažemo, to je poljoprivreda. Kad sam zaobišao, tada još u zimi, prvi put jezero, sam našao situaciju da ovi poljoprivrednici delimično ore svoje njive direktno do obale. To znači delimično imate samo jedan metar rastojanje od poljoprivredne aktivnosti do vode i sve džubrivo, pesticide, stajnjak i tako dalje relativno jednostavno dospeva spirati se u jezero. I to je to što je džubrivo za poljoprivredne aktivnosti, to je istovremeno i džubrivo za alge. To je uglavnom taj problem. Jezero sadrži previše nutrijente, uglavnom fosfor, a taj fosfor je kao džubrivo za alge i zbog toga oni može se toliko neograničeno razmnožavati. Treći glavni izvor nutrijenta i fosfora, i s tim fosfora, to je taj gradski prečistač. Rekao sam već, taj gradski prečistač je pušten u rad maj 2009. godine i stvarno je već jako mnogo pozitivno doprinosio, ali i na tome još treba da se nešto radi, jer taj prečistač je, recimo, samo standardni evropski prečistač. To je već, mislim, na početku je dobro uopšte da to postoji, da ima i da radi, da su stručni ljudi tamo zaposleni. I stvarno, zaista je najmoderniji prečistač Srbije, ali rekao sam, to je standardni evropski prečistač. Ali jezero Palić nije standardni evropski recipijent. Standardni evropski recipijent je reka. Da taj prečistač bi bio pored Tise ili Dunava, sve je bilo super i savršeno. Ali on pušta svoje prečišćeno otpadnu vodu u plitko jezero. I zbog toga treba da skida ove nutrijente, uglavnom fosfor, na mnogo manji nivo nego za ovaj standardni evropski recipijent.
Dobro, i uz toga ima, bili su još različite male mere ili male probleme s kojim smo trebali da se bavimo. Ali uglavnom rečeno, glavni uzroci ili glavni izvori nutrijenta su nepostojena kanalizacija i s tim otpadna voda iz domaćinstva, onda poljoprivredna aktivnosti direktno na obali jezera i nepostojena rastojanje, zeleno rastojanje ili bafa pojas između poljoprivredne aktivnosti i voda i dalje taj prečistač. I ako je već mnogo bolje nego u prošlosti. Dobro, to je sad bilo moj zaključak koji sam imao posle neko vreme što se tiče strategija. A dodatno sam još, mislim, kad to sad pogledamo, kanalizacija, prečistač, to je vodovod. Poljoprivredna aktivnosti, zeleno rastojanje, buffer pojas, to je upravljač. I neke stvari su još i gradske odluke i tako dalje. I upoznao suočio sam se sa situacijom da imamo u gradu različite ustanove koje ima različite perspektive prema jezeru i očekivane prema jezeru, ali ne postoji neku dobru saradnju i redovno izmenjanje i mišljenje i tako dalje. Pa ja mislim, uglavnom su svi imali očekivanje da se čisti jezero i da možemo se opet kupati. Ali mnogo ljudi su imali, nije samo ljudi, nego ove ustanove, gradske ustanove, su imali i neke mišljenje i tako dalje, ali nisu ni sedeli zajedno na stol i sve te mišljenje stvarali u neku zajedničku strategiju. Nije samo mišljenje, nego i imali su i dan danas imaju različite zadatke. Za primjer, vodovod i kanalizacija ima zadatak prečistač, da upravlja prečistačem. Ali oni su dobili zadatak, ajde, vi upravljate taj prečistač i imate evropske zahteve. Oni su to ispunili bez problema, ali sad sa druge strane imamo taj recipijent koji nije evropski standardni recipijent. I to je onda opet gradska odluka da kaže vodovodu, ajde, vi radite svoj posao kako smo mi to napisali i ispunjavate sve zahteve, ali ove naše zahteve su mnogo oštrije nego to što smo do sada pisali. To je neka gradska odluka, za primjer to. A ima još jako mnogo različite stvari s kojim trebamo da se bavimo. I onda sam ja osnovio, recimo, prvu radnu grupu koje za koji sam zvao različite ljudi iz različite javne preduzeće. Za primjer, Zavod za javno zdravlje. Oni nisu imali neki važan zadatak da nešto urade, ali oni su radili dugogodišnji monitoring. Oni su imali te podaci, za primjer, koncentracija fosfora. Kako su bili koncentracija fosfora u jezero Palić pre otvaranje ili puštenje u rad novi prečistač i posle. I kako su ove koncentracije nutrijente u prvom, u drugom, u trećem i u četvrtom sektoru i kako su u Ludaškom jezeru. To su bili jako važne podaci i dan danas su još jako važne podaci. Ja sam sve te stručnjaci zvao u jednu radnu grupu i tamo na početku smo prodiskutovali, izmenjali taj iskustvo i brzo sam ja onda saznao da oni imaju barim delimično slično mišljenje kao ja, da ako se samo vadi mulj, neće biti rešen problem. Ali
situacija je tada bilo da politika i stručnost je totalno bilo razdvojen. Politika je odlučila, mi hoćemo vaditi mulj, a stručnost je bilo samo, njima je bilo samo dozvoljeno da odvaraju na pitanje što se tiče ovaj projekat izmuljavanja, ali ništa drugo. Pa dobro, mi smo onda pa izmenili naše iskustvo i tako dalje i napravili smo jednu strategiju, zajedničku strategiju i pisali smo onda zajedno za svaku stavku u strategiju šta otprilike trebamo mi uraditi. Paličko jezero je za mene nešto jako lepo i ima stvarno veliki potencijal da bude, nije samo turistička bistra, nego za svaki građanin iz Subotice nešto jako lepo. Mislim, vidite koliko je to blizu. I letos ovde u Subotici ili u blizini Subotice nema baš nešto posebno za kupanje osim bazena, ali nešto prirodno nema. Ali istovremeno, mislim, ja sam ovde stranac. I ja sam i od početka i do danas posmatram moj zadatak ovde da radim kao savjetnik. To nije moje jezero. Ja, ako vi, domaćine, hoćete da rešite ovaj problem sa kvalitet vode, ja mogu da vama pomognem. Ali ako vi nećete, ja nemam pravo da vama kažem, ajde, vi sad ipak morate da to rešavate. I mislim, na početku sam osetio da uopšte nema političku podršku da se ovaj problem reši. I ja sam mislio, ok, jeste nešto jako lepo i ima ovde stvarno dobri i stručni ljudi u gradu, ali oni nemaju moć. I posle, ja mislim, otprilike posle godinu dana, sam ja skoro odlučio da odem odavde. Ja sam mislio, ok, ovde po ovim političkim uslovima nema smisao raditi, ne možeš ti postići neke rezultate bez političku podršku. Ali možeš ti sad napisati neku strategiju, a možda u budućnosti će se ova politička situacija menjati. Ti ideš kući, možda za 2, možda za 5, možda za 10 godina će neko doći koji hoće stvarno da reši ovaj problem. A onda, pa onda je došao do situaciju da su ovi moji stručni kolege iz grada, oni su, pa oni su i čuli na to da ja ne baš mislim da ima smisao i da ima šansa da postignemo ovaj neke dobre rezultati. Oni su mene zamolili da ipak ostanem ovde i da ja borbam malo oštrije za ovaj projekat Paličkog jezera. Oni su mene objasnili, vidi, mi svi živimo ovde. Ako mi sad nešto uradimo što je protiv politike u ovom gradu, mi ćemo izgubiti posao. I mi ćemo biti, oni može nama da sruši život u stvari. A ti si stranac. Da li ti sad odeš kući i radiš nešto drugo, ili da sad pokušavaš još pola godina i godinu dana, ili ćeš uspeti, to će biti super, ili ako ne uspeš, onda možeš još tada da odeš kući ili negde drugde. Ali nemaš ti toliko puno da izgubiš. Pa, i upravo si. Oni su mene rekli da će mene dati podršku, ali niko od njih može u javnosti. Pa i zajedno smo onda i smislili neku strategiju da ako ne može sa politikom zajedno, onda moramo preko građana. Što bolje oni znaju šta su uzroci i šta su posledice problema, što veći će i biti pritisak na politiku.
da nešto ozbiljno radi. Onda sam ja, mislim, bio sam par puta na TV, zajedno vodio sam ove novinare, lokalne i novinare iz cele Vojvodine, iz neke novine koje piše članke za celu državu. Vodio ovdje, njima objasnio situaciju i oni su pisali članke, za primjer, za problematiku otpadnu vodu. Do tada niko nije znao, za primjer, da kanalizacija naselja Palić nije spojen sa gradskim prečistačom i da to bez ikakvih tretman ide u jezero Ludaš. A kad su prve članke i tako dalje došli u javnosti, malo više ljudi su počeli da razmišljaju. E, možda nije baš samo mulj naš glavni problem, možda imamo još druge zadatke. I na taj način je rastao i neki pritisak na politiku da reaguje na to. Pa dobro, i onda je došao, dva ili 12. do promjena vlast u Beogradu i posle toga je stvarno situacija bila mnogo drugačija. Onda je bilo jasno da za ovaj projekat izmuljavanje, koji je bilo procenjen da će koštati 10 milijuna eura, da neće nikad biti 10 milijuna eura da se to završi. Nego možda samo da se to nešto počne, ali završetak neće biti. Nijedan strani donator će dati pare za ovakav projekat koji kod nas u zapad nema smisao. Mi to kod nas kući ne radimo jer posmatramo da je to jako neefikasno i skupo. I zbog toga neće nemačka vlada za ovakve stvari dati pare, ni neka druga evropska država. Ali dobro, onda je bilo neko vreme gde smo mi zajedno. Ja nikad nisam bio sam ovde u ovoj borbi. Možda sam bio za neko vreme, možda je izgledao za neko vreme da sam sam, jer sam sam sebe predstavio u medijama, ali onda smo postigli ovaj cilj da je na neki način bio je političku podršku, ali uvek onda, znaš, kad smo pričali za ovaj spojni potisni vod i za izgradnju kanalizaciju, onda uvek bilo izgovor, da, dobro, ali to je skupo, nemamo pare za to. Pa je, i onda sam ja njima uvek rekao, šta znači skupo? Mislim, šta znači skupo? Za nekom je 100 eura skupo, za nekom drugom, ne znam, 100.000 eura skupo. I nije ovde slučaj da uopšte nema par. Možda nije dovoljno da se to sve radi, ali ima i nešto. Dobro, bilo je već strategija i već smo imali različite korake koje treba obavezno da se radi, ali još nismo baš 100% znali šta će sve da košta. A to je bilo onda sljedeći korak. Da sednemo, da napravimo projekte i da izračunamo otprilike barim koliko će to sve da košta. I počeli smo sa kanalizacijom, jer to je relativno jednostavno napraviti kanalizaciju, to nije čudno. I prvi projekat, to je bilo ovaj spojni potisni vod Palić-Subotica, zajedno sa crpnom stanicom, jer naselje Palić je, ja mislim, 4 metra niže od gradski prečistač i zbog toga treba i crpnu stanicu. Dobro, napravili su projekat i izračunali su da ovaj spojni potisni vod zajedno sa crpnom stanicom će koštati 1,3 miliona eura. To je onda bilo sljedeći korak. Onda je grad mogao da kaže, ok, hoćemo da rešimo ovaj problem, koštat će 1,3 miliona eura, ali toliko pare stvarno nemamo sad na raspolaganju. I onda sam ja mogao da počnem da tražim te pare. Danas je situacija totalno drugačija nego još pre 3-4 godine. Samo sad trenutno razmišljam koliko detaljno da to objasnim. Mislim,
Bilo je, rekao sam na početku, prva godina i po nešto, uopšte nije bilo političku podršku da se nešto radi sa Paličkom jezerom. Onda je bilo neko vreme gde je bilo konsenzus, politički i stručni, trebamo to uraditi, trebamo izgraditi kanalizaciju, treba nam zaštitni pojas, treba nam još povećati efikasnost rada prečistača, ali nije bilo načina kako. Nego pričali smo, a uvek smo završavali na tom, to je skupo, nema pare. I onda sam ja pitao uvek, ali koliko skupo, koliko pare treba? Ova strategija, ova naša zajednička strategija je već bilo onda dosta izrađeno. Ja sad trebam razmišljati. Sad imamo, onda je došao, sad imamo 2015. 14. Krajem 2013. je došao do promjena vlast i u Subotici. I to je značilo i za ovaj naš projekat sanaciju Paličko jezero jako mnogo. Jer jako brzo smo imali ovaj političku podršku da stvarno rešavamo probleme i da ne samo setnemo i pričamo. Ja mislim, Jena Magla je došao na mesto gradonačelnika, to je bilo nešto krajem novembra, početak decembra 2013. I ja, ako se dobro sećam, već januar ili februar 2014. to znači posle 2 ili 3 meseca, on je ova radna grupa s kojom sam ja radio na nivou dobrovoljca, on je nas dao zvanično rešenje kao, ili kako se to zvao? Ovlašćenje. Ovlašćenje, da, on je nas dao ovlašćenje. Nas, onda smo bili još na početku, da, na početku smo bili još, ova prva radna grupa koja je dobio ove zvanično ovlašćenje je imao 6-7 članova još. I ovaj naš glavni zadatak je bio da još ovu strategiju koja je već postojalo, još jednom preradimo, ažuriramo da ova strategija može ići na skupštinu grada Subotice. Do tada se ta strategija zvala Platform za unapređenje Platform za unapređenje stanje ekološkog stanja Paličkog jezera i njegove okoline. A onda mi smo to zvali platform da kao platform da sve može da od sve strane može da uđe u taj platform. A onda to smo završili u jun 2014. Maj, jun nešto 2014. godine smo završili ovu strategiju, ovaj platform. Tada se zvala Plan za unapređenje ekološkog stanja Paličkog jezera i njegove okoline. I u jul 2014. godine ta platforma je bila osvojena od strane Skupština grada. To znači od jul 2014. godine ta platforma koju sam ja sa dobrovoljcima počeo je tada bio zvanični dokument grada Subotice. I imali smo puno političku podršku da to i realizujemo. I onda august 2014. godine Jena Magla je dao ovlašćenje za jednu malu radnu grupu za realizaciju tu strategiju. I to smo onda samo još bili četvoro. Jožef Hužvar kao predsjednik radne grupe, Žika Reh, on je gradski sekretar
za zaštitu životnu sredinu i poljoprivredu, Ferenc Maton, direktor Palić Ludaša i ja. I mi smo onda imali i političku moć da podelimo javnim preduzećima zadatke. Do tada, uvek kad sam ja nešto hteo od tih preduzeća, ja sam morao da njih zamolim da mi to daju ili da mi pomogne i tako dalje. I onda smo imali zajedno taj moć da njima naredimo zadatke. Da, i gledali smo kako možemo na najbrži i najefikasniji način korak po korak do realizacije ove strategije. I tada smo i mnogo ozbiljnije za svaki korak izračunali koliko bi to sve koštao. Jer pare su bili ograničeno, ali nije bilo da nema ih, nego samo ograničeno. I onda smo mi morali da gledamo šta je najvažnije sad na početku i tako dalje. Najvažnije je nama bilo da napravimo projekt. To je prvo na papiru, ali da tačno znamo šta trebamo uraditi i koliko će to koštati, da možemo se prijaviti na, za primjer, inostrane fondove za pare od Evropske unije i tako dalje. I to smo i radili. Jedan od, pa do tada, najuspešnijih korak koje smo uradili, to je bilo sa nemačkim KfW bankom. KfW, to je Nemačka razvojna banka. I njih sam zvao ovde na Palić prvi put, ja mislim u prvoj godini kad sam bio ovde. Ali tada, rekao sam već tada, još uopšte nije bilo političku podršku, oni su bili ovde. Upoznali su se sa situacijom, ali vidjeli su da nema baš neki političku podršku za taj projekat. Ali tada je bio i ja sam njih i ponovo zvao. Uglavnom smo se prijavili za njihov fond za jačanje biodiverzitet. Oni su imali neki fond za jačanje biodiverzitet. I to su onda zaobišli celu Srbiju i pogledali su uglavnom ove sve različite ramcarske područje, kako su tamo probleme i šta može da se radi da se malo poboljša situaciju. I mi smo konkretno kandidovali sa ovim našim spojnim potisnim vodom Pališ Subotica. To smo već imali kao gotovo projekat, tačno smo znali koliko će to sve zajedno koštati. Dozvole neke su već bili gotovo, kad smo njih zvali, samo još falio studija uticaja na životnu sredinu. A kad su oni došli ovde, prvi put, ja sam izvao sve potrebne ljudi iz grada. Ja sam zvao, mislim, mi smo sredili sastanak kod gradonačelnika ujutru, a onda, mislim, iz gradske kuće, stručnjaci iz gradske kuće, iz vodovoda, iz parka Palića, iz Palić Ludaša, iz zavod za javno zdravlje. A kad su oni došli ovde, su odmah videli da je mi u gradu imamo dobru saradnju između te različite ustanove. I oni su bili stvarno iznenađen i oduševljen. Jer rekli su nama, svuda gde su išli, samo je bilo kukanje za probleme i da nema pare. A Subotica je bilo jedini grad gde smo mi odmah stavili i rešenje na stol. I mi smo odmah rekli, ok, to su naše probleme, a ovo je na rešenje i nama je potrebno toliko pare da to možemo izgraditi. Da, i to su onda i nama i rekli da je to stvarno, i još dodatno, da ta strategija
je bilo usvojen od skupštine grada je još bilo neki dodatni plus. A onda... Dakle, bilo je potrebno da se to dobro objasni u javnosti da bi i oni shvatili, je li tako? Kako misliš? Dobro. Da se priča, ispriča u javnosti da bi shvatili i političari. Da li je to bilo potrebno, najpotrebnije? Pa ja mislim, potrebno je bilo da ljudi u gradu znaju za problem. Da oni znaju šta je uzrok i šta je posljedica. Jer oni na kraju glasaju za političare. I on što bolje narod zna šta je potrebno, to bolje oni može se odlučiti za koga da glasaju, za primjer. Sad smo stigli kod ovog KFE projekta. Rekao sam već, posle prve misije, zaključak ili njihov feedback za nas je bio da smo mi stvarno daleko najbolji grad u Srbiji, jer nismo samo kukali za probleme, nego stavili smo i odmah rešenje i strategiju na stol. I nama su rekli da smo mi daleko najbolji grad i najbolji spreman. To znači mi smo bez problema ušli u sljedeći krug. Na početku su imali 9 kandidata i izabrali su od tih 9 3 gradove. I mi smo bili jedan od tih. Nasledio je onda prva vrlo ozbiljna KFE misija sa njihovim stručnjacima u septembar 2014. godine. Dr. Clemens Wittland je vodio tu misiju i on je, od 8:30 ujutro do 8:30 uveče smo bili sa njim bez pauza. Prvo vodovod, onda Pališ Ludaš, onda teren i gradska kuća i tako dalje. Stvarno, bilo je jako naporan dan, ali stvarno svi ovdje, svi službenici i političari u gradu koji su bili uključeni u priču su odradili jako dobar posao. I opet je Subotica napravio jedan vrlo ozbiljan i vrlo dobar utisak na te stručnjace od KFE Bank. I ja se još jako dobro sećam, onda uveče kad smo završili sa ovim poslom, Ferenc Marton, direktor od Pališ Ludaš, i ja smo vodili stručnjak od KFE banke još na večeru u BOS. I onda kad smo ovako pričali i kad je on nama objasnio koliko možemo mi stvarno biti ponosno na ovu situaciju koju smo postigli ovdje u Subotici i koliko ovdje se vidi da ima saradnju i neku strategiju tako dalje, mi smo njega onda, ja nisam mislio da ima to neku veliku šansu da prođe, ali ipak sam njega onda predložio zašto onda hoće da podeli sve pare koje imaju za različite projekte u Srbiji. Zašto ne da uzme taj celi fond i da rešavaju nam ovaj naš problem od početka do kraja. Do tada smo samo pričali o izgradnju kanalizaciju, ali imali smo i još dodatne zahteve, za primjer zaštitni pojas i dalje povećanje efikasnost rada prečistača. Dobro, to sam njega predložio, nisam imao očekivanje da će to proći, ali stvarno onda neki mjesec i pol dana kasnije on se mene javio, poslao mail i samo kratko je mene čestitao da naš predlog je prihvaćen. Ali zbog toga ćemo imati jako mnogo dodatni posao, jer onda već u mart 2015. godine planiraju sljedeću misiju za Suboticu, onda će cele nedelje biti ovdje. A onda moramo i neke brojeve i strategije i projekte za primjer za zaštitni pojas i za sve što hoćemo da uradimo, trebamo staviti neke brojeve ili barem procene na stolu. Dobro, mi smo se radovali i krenuli smo da radimo. I uz pomoć pokrajinskog
sekretara za zaštitu životnu sredinu smo i napravili projekat za zaštitni pojas. Nismo dobili dovoljno sredstava da možemo napraviti ovaj projekat za zaštitni pojas za celo jezero, ali za sektor 2. I onda je to bilo nama dovoljno, jer kad smo mogli da procenimo koliko će koštati za ovaj 4 km obala, onda može lako proceniti koliko će ti koštati za celu obalu. Još nisam objasnio. Prihvatili su naš predlog, ali glavni fokus tog projekta je onda jezero Ludaš, jer jezero Ludaš je pod zaštitom Ramsara i od međunarodnog značaja. Ovde za građane Subotice možda Paličko jezero najveći prioritet, jer tamo se može, ako se sredi kvalitet vode, onda se može tamo kupati. Ali jezero Ludaš ima mnogo veći stepen zaštite nego jezero Pališ. I zbog toga je glavni fokus od tog KFE, projekat za jačanje biodiverzitet, to je onda jezero Ludaš, ali jezero Pališ je ne razdvojiv od sudbina jezero Ludaš, jer jezero Pališ je izvor jezera Ludaš, jer oni su spojeni. I ne postoji mogućnost da središ kvalitet vode u Pališkom jezeru, ali da ne brineš za jezero Palić. Ali dobro, onda smo morali još da izračunamo i da razmišljamo šta trebamo još dodatno da uradimo za jezero Ludaš. Situacija je vrlo slična. I poljoprivredna aktivnosti tamo ide jako blizu obale jezero i tamo imamo dva naselja, uglavnom dva naselja, to je Hajdukovo, ja mislim otprilike 2400 stanovnika i naselje Šupljak. I tamo ništa nije rešeno što se tiče otpadna voda. I to smo onda do sljedeće KFV emisije malo detaljnije još istraživali i raspitali i došli smo do zaključak da posebno u Hajdukovo taj nerešeni problem sa otpadnom vodom je velik. Jako mnogo ljudi ovde nisu svesni kako zagađivaju jezero Palić i Ludaš. Imao sam jedan slučaj ovde, preko puta obale. Ja sam zaobišao jezero i tamo ima neku kuću, jako blizu jezero, ja sam se upoznao sa gazdom. I onda je on mene pitao šta sam ja, čuo je za mene i rekao je onda mene, ti si taj koji hoće da reši ovaj problem sa Pališkom jezom. Ja sam rekao, da, to sam ja i ti si taj koji zagađuje. Malo u šali sam rekao, a on odmah odbrane sebe, ne, ja ništa ne zagađujem i tako dalje. Onda sam ja njega pitao, okej, ti imaš kuću direktno pored jezera, kako si ti rešio svoje otpadnu vodu. On kaže mene, ja ništa ne zagađujem, ja imam septičku jamu. Onda sam ja njega pitao, okej, mogu da vidim tvoju septičku jamu? Onda kaže mene, okej, naravno, možeš da vidiš, ali nema baš mnogo da se vidi. Onda vodio mi je tamo u taj deo kuće koji je direktno na obali jezera. I pokazao mi je tamo negdje nešto kao podrum, neku betonsku ploču. Ta betonska ploča je možda bilo 5 metra od voda jezera Pališ. I ponosno mene objasnio, evo ti je moja septička jama, 20 godina nisam trebao da ga ispraznim. Pa i onda sam ja njega pitao, i jesi svestan zbog toga, to je propusna septička jama i sva tvoja otpadna voda ide kroz zemlje direktno u jezero. A uopšte nije bilo svesan. Nije toliko jednostavno. Jako često ljudi ne znaju kako oni sam zagađuju, a ako znaju i ako razumiju, onda uglavnom imam taj iskustvo ovde da su spremni. Samo jako često kažu mene, dobro,
ja ću raditi, ali samo ako i moj komšija to uradi. Da, to je dobro im objasniti i uključiti u proces. Da, to je, nije samo građanima, nego i to je bilo i jako potrebno sa službenicima. Onda u mart 2015. godine, ta treća KFV misija, četiri stručnjaci, cele nedelje su bili ovde. Opet smo radili od pola devet ujutru do ponekad sam sa njima sedio do 10 uveče. Ali svi ovde u gradu koji su bili uključeni su stvarno radili jako dobar posao. I stvarno, kad se sećam kako sam ja ovde počeo pre 4,5 godine, posle ove KFV misije ovde u gradu, ja sam stvarno bio ponosan na moje kolege ovde u gradu. Ja mogu reći, mislim, sad smo računali da ovaj projekat, da za sve te mere koje imamo, potrebno su nama 5,7 miliona eura i ovaj KfW banka je spreman da donira 5,7 miliona eura gradu Suboticu. I to, mislim, to je ja, moja uloga, ja sam savjetnik. Ja sam njima ovde savjetovao kako možemo taj uspeh postignuti. Ali oni su, mislim, od gradonačelnika do službenika, oni su to prihvatali i odradili su jako dobar posao. Pa i sad imamo 14. septembar 2015. Prve predugovore, da kažemo, su već potpisane. Čekamo samo još bilateralne pregovore i da bude ovaj glavni ugovor između vlada Srbija i vlada Nemačka potpisano. To verovatno, to se očekuje za jesen. To znači oktobar, novembar ove godine i onda iduće godine ćemo krenuti u realizaciju. Verovatno i realizacija neće moći sve odjednom, nego to će ići korak po korak. I ja danas procenjujem da će još biti potrebno 2 do 3 godine da se to sve realizuje. A mislim, bitno je da i dalje uključimo građane i svi zainteresovani ljudi u gradu. I bitno je i sada, da ne samo, mislim, puno smo radili, ali to što smo radili, to je bilo uglavnom na papiru i još se ne vidi za običan građanin. I bitno bi sada bilo da postignemo neke i za svaki nestručnjak vidljive rezultate. Mislim, ove godine smo već imali ovde gde smo sada i u drugom sektoru tamo stvarno vidljivo poboljšanje kvalitet vode. Ovaj vidljiv pokazatelj koji je razumljiv za svaki nestručnjak je prozijenost vode. I ja sam sa Ninom bio ovde kad smo prvi put, maj, jun, juli, još krajem jula, početak augusta je bilo ovde prozijenost vode u trećem sektoru 70 cm otprilike. I to je, mislim, u prosek zadnje 5 godine je bilo prosečno prozijenost vode negde oko 20-25 cm. I to je stvarno veliki uspeh već sada. Samo drugi i treći sektor, to je daleko još od ovog turističkog dela jezera. I kad ovakav uspeh postignemo na turističkom delu, na četvrtom sektoru, onda i svaki čovek u gradu će razumeti šta smo mi sad u zadnje vreme ovde uradili. A verovatno je za to još potrebno negde 2 do 3 godine. Ako imamo malo sreće, možda i brže.